I dobrodošli nazad, pun studio šampiona, samo da vam kažem, pekari, medalje, sve što hoćete ovdje kod mene. I ja sam jako ponosna i jako se radujem što su danas sa mnom članovi kendo kluba Mušin, osvojili zlato i srebro na turniru u Šapcu. I sad ću da ih predstavim, Doroteja Mitrović, zlato, je li tako? Dobar dan, Doroteja, dobro mi došla, veliko, veliko bravo za tebe. Tu je i Jana Ristić, srebro, kažem i malo prije, ja nemam borbeni duh, ali donela u studiju i pehar za borbeni duh, je li tako? Ja sam mislila da se ne pominje što smo komunicirali po televiziji. Ne, ja sve povijem. Sve ću da te izdam sada. Dobrodošli se i tebi, velika i veliko bravo. I Nikola Mitrović, Nikola, dobar dan. Dobrodošli, hvala vam što ste dobili ove devike ovdje kod mene i što se evo opet vidimo ovim lepim povodom. Pa imali smo razloga da doćemo. Jeste, imali ste razloga. Čekaj, Doroteja, zlato. Da. Je li bilo teško? Jeste. Aha, što? Pa bila je jaka konkurencija. Jaka konkurencija. A ti si u kategoriji kojoj? Pioniri. U kategoriji pionira, ali bilo puno pionira tamo? Da. Aha, dobro. I koja bora bila najteža? Ne znam, sve su stvarno bila. Sve bila teške? Aha, pa čekaj, u čemu si ti onako oduvala sve? U čemu si bila bolje? Ne znam. To nemaš pojma, bitno da je zlato. Da. Jednostavno ih potukla. Jednostavno bila bolja. Evo, Jana. Brza, mala i snažna. Imala je dosta borbe i koncept turnira je bilo na samim eliminacijama. Aha. I onda se eliminišu, ko ispadne, ko ne dobije, on je odmah otpisan sa table i Dora završila u finalu. I sve si ih oduvala, si ih sve table, ili da? Na isti potez. Na isti potez. Aha, ko je taj magični potez bio? Do. Što to znači? Ovdje, u stomak. Tu i tresneš, jel? Da. I gotovi su. Bravo! Svaka čast. Jana, kako je kod tebe bilo? Ti si u kategoriji? Mene sam juniora i seniora. A i seniora, dobro. Kod mene, puno puta sam ja bila stavljena u dve kategorije. Junior, ja mislim da to ide do 18 godina, 17. Da. Uskoro neću ni moći da idem za juniore. Pa moraš u seniora, šta ćeš? Seniorke su stvarno bile strašne. Aha. I tu je, dobila sam i da to nagradu za borbeni duh. Dobro, šta se to znači? Kako je to nagrada? I kako sad ti meni kažeš nemaš borbeni duh, a ti pehar donela u njih? Pa ja sam neće prišla svojim ličnim stavima i sve, ali borbeni duh koji ja znam, sad ispravim emitke ako grešim, to je kada... Pa to je autentična jedna nagrada koju dobija po jedan borac iz kategorije, koji nije osvojio jedno od prva tri mesta, ali je pokazao izuzetnu borbenost. Dobro, i sada, ajde, možda grešim. Srebro je za juniore, u kategoriji junior, a za senior je borbeni duh, ili da? Upravo tako je. Aha, dobro, znači, dobro, odlično, fantastično. I sada Mitki ili Nikola? Kako god. Mitki zvani Nikola. To je isto. Dobro, kakav je turnir bio? Pa to je turnir Satoru Kurokava, jedan od najstarijih kendo turnira u Srbiji. Dobro, šta se to znači? Satoru Kurokava je sensei koji je bio sekretar u Japanskoj ambasadi. To je ime, dobro. Da, da, da. I kad je bio na službi u našoj zemlji, on je tada prenosio znanje o kendou svoje. I u njegovu čast se organizuje već 19. kendo turnir. Znači, tradiciju ima baš dobro. Tako je, sljedeće godine će da bude 20. jubilarni i očekujemo dolazak senseja Kurokave u Šabac. U Šabac, a zašto Šabac? Pa organizatori su odatle isto, to je organizator jedan od najstarijih senseja u Srbiji. I onda su oni među prvima počeli tamo da organizuju. I onda se sve taj turnir organizuje u Šabac. Da, imamo i mi naš Niški, u Beogradu, ovaj kup, Beogradski kup i to, ali... Ali ovaj baš, dobro, najstariji. S obzirom da toliko tradiciju ima, pretpostavljam da je konkurencija bila baš jaka. Jeste, jeste, bilo je baš dosta učesnika. Pa stotinak sigurno učesnika je bilo. Organizacija je bila odlična, borbe su bile odlične. Naše devike je bile odlične. Naše devike su bile najbolje. Najbolje, aha. I tako da, eto, doneli smo stvarno veoma vredne nagrade sa turnira. Doroteja je u svojoj konkurenciji prvo mesto osvojila, Jana u svojoj konkurenciji drugo mesto i plus borbeni duh u seniorskoj. I plus je obrobala u... Tako je, to je stvarno prestižna nagrada. Jeste. Dobro, jeste išli sa ambicijom da osvojite medalju?
Pa mi uvek idemo sa tom ambicijom. O, ipak borac mora da ode sa tom namerom. Tako je, e sad, tako bude, to a što već... ja ne priznam, ono, važno je učestvovati, ni tačno kad ideš valjda treba da pobediš, ali da? To je totalno bez veze, da? Sa nadom da će da pobedimo. Jel da, Dorotea, Jana, jel, glupo je. Samo da učestvuješ, a da se ne boriš za medalju, jel da? Da. Aha. Dobro. Doroteja nije ni bila svesna. Iz borbe u borbu pobeđivala i nije bila svesna šta se dešava. I na kraju, kad su rekli... Kad je pitala šta sam osvojila. Pa ja nisam uopšte bila sigurna dok ja nisam uzela pehar u ruke. Ja sam rekla pa valjda sam osvojila prvo mesto, ne znam. Pa kako? Kada ti ti sve brisala ste? Bila sam zbunjena, mnogo. Jel da? Da. Aha, i kada si uzela pehar, kakav je osjećaj, moraš da mi kažeš, ja nikad pehar u ruke nisam uzela. Pa lep, dobar, ne znam. Jesi bila ponosna na sebi? Da. Jesi svesna da si tamo bila najbolja? Da. Sada si svesna, jel da? Da, da. Aha, dobro. Jana, kaži mi, malo stari, jel tako, junior i to ipak... Čekajte, jel se vi sa dečacima mlatite ili ne? Da. Jel da? Ne, pa nije bilo takva... Ne, u njenoj konkurenciji je bilo. Ona se sa muškarcima borila. Ti si oduvala i muški? Bravo. U pionirima su bili, da, mešovit je bilo pionir. Aha. Da. Da, da. Dobro. Jana, kod tebe konkurencija kakva je bila? Ti si do finala, da? I ti si sve brisala sa tabla. Apsolutno. Mislim, ne mogu da kažem da sam brisala. Sam imala dosta pobeđenih, ali dosta je bilo i nerešenih. Nisam imala, ja mislim... A dobro, i kad je nerešeno, šta presudi? Pa ja mislim, to ipuni bodovi koje ste osvojili putem prošlih borba. I sad ide sledeći, onda putem eliminacija i onda se to pravi... U zavisnosti, da li to ekipni ili pojedinačni? A da. Aha. Uglavnom se napravi da imaš finale i onda ko to pobedi tog. I tako. Koliko dugo ti, Doroteja? Mislim već 3 godine ili 2 godine. Tri godine trenutno. Skoro 3 godine. Skoro 3 godine, ili da? Što baš ovaj sport? Pa ne znam, ja sam došla na prvi trening i to mi se svidalo jako i onda sam odlučila da ću to da nastavim. Da, ali šta ti se svidalo? Ja ne bih znala šta mi se više sviđa. Sve. Uniforme su fantastične. Kako se to zove? Kimono. Kimona su fantastična. Bogu. Kako? Bogu. Se zove kompletna oprema. Komplet i super izgleda i onako baš je graciozna, jel da? Da. Sve mi se svidalo i način borbe i oprema, sve, sve. Sve, jel da? Da. Jana, ti koliko dugo? Dve, skoro dve. Aha. Relativno, ja sam početnik. Ti početnik, jel da? Pa donosiš medalje. Dobro, a zašto to? Ti si sad imaš 17, znači imala si 15 godina kada si krenula. Da, 15. Dobro, i zašto? Ja iskreno ne znam, pa ne znam kako sam se ja uopšte našla u klubu Mušin i kako se to bilo sklop slučajnosti, dobrih, očigledno. Ne znam ni kako sam došla na ideju da ja treniram mačevanje. Mislim da je bilo potom TV-a. Televizija, pa sam gledala ono prvo, ne znam kako se zove ono mačevanje gde su u belom obučeni. Olimpijsko, to je olimpijsko mačevanje. Ok, ja mislim da u istom savezu to ide sve. Ne. Ne, posle. Kendo savez je posle. Ali ja mislim da sam prvo gledala za to i onda sam videla da postoji kendo. I onda sam se malo više raspitala i upoznala sve divne ljude. Jeste, i fantastično. Prošla put kad ste bili, vi ste među, vi ste bili komplet obučeni, ili tako bila? Tako, da, tako. Da, ili da, i ti si bila kod mene, ili da? Da. I izgledate baš onako moćno, svaka čast. Dobro, Nikola, pomenuo si turnir u Nišu. Kada je? Trebalo bi da bude početkom, planirano da bude početkom septembra, prve nedelje septembra, organizacije u toku. Nice US Open. Dobro. Nešto više, još uvek ne mogu da tačno detalje iznesem, ali... Znači, dobar gdje će? Trebalo bi da bude Mika Antić, ali opet još uvek ništa, to nije zvanično i sigurno, znači još uvek je organizacija u toku. Dobro. Ali bit ćete blagovremeno obavešteni, naravno. Ja moram da dođem i da gledam. Pozvani da gledam. Tako, i Janu i Doroteo, i baš uživo da vidim kako to je. Samo fotografije gledam i nisam nikada videla kako izgleda prava borba. Jako me interesuje. Možeš ti navijati, da, Nikola? Pa da, specifično navijanje. Ne može, ja? Može samo aplauzom. Ne može se viče. Pa, samo ponekad. Inače, pravila su vrlo, vrlo... da kažemo, određena i stroga, što se toga tiče, pravila ponašanja na takmičenju, moraju da budu isto kao na treningu, znači, nema divljanja, nema neke galame posebe. Ma dobro, to što se tiče takmičara, a navijači mogu malo... I navijači isto moraju da budu suzdržani maksimalno, da.
Aha, pa ja kažem, to je nekako, svi ste graciozni, pa i navijači moraju tako i da budu. To je umetnost. To je, jest, zaista delo je tako. Dobro, do Niša, jel nas očekuje još neka, vas očekuje još neka, još neki turnir? Pa ne, do Niša nemamo ovaj, ništa pre tako. Dobro. Mi smo bili već organizatori nekoliko puta tog Naisus Opena, čak i Balkansko prvenstvo pre 2 godine, čini mi se, tako da. I to je prošlo stvarno super, tako da se nadam da će i ove godine to bude na visokom nivou. Inače je međunarodni turnir. Imamo najave gostiju iz drugih zemalja, iz Crne Gore, Rumunije, Grčke i tako. Aha, dobro. Znači tamo je taj sport. Da. Popularni. Čim se popularniji ovdje? Ja se nadam, trudimo se da promovišemo to na svaki mogući način, da eto, pozovemo ljude da bar dođu da vide o čemu se radi. Pa, Bože moj, kome se zasviđa može slobodno i da proba na prvom treningu, da vidi kako to izgleda, tako specifično, jer to je borilačka veština u kojoj se koristi oružje, to je mač. Tako je. Tako da je vrlo specifično. Da, pa kažem, donosili ste mi ovdje. Dobro, Dorota, je li prvi pehar ovo? Da. Prvi pehar? Prvi. Držim palčeve da ne bude, da bude svake godine po 2-3, što pa da ne. Jana, tebi? U ovom sportu, da. I tebi prvi? Bravo, veliko bravo. Dakle, imamo devojke na koje možemo da računamo. Naravno. Aha, dobro. Jer sad ambicije rastu, gdje ćemo, koje je najvažnije takmičenje u državi? Pa državno prvenstvo. Kada je to? Da. Ja ne znam kad se baš održava državno prvenstvo, da li je... Novembra ili decembra, tako nešto. Aha, dobro, i gledat ćemo vas i tamo, ili da? Pa da, mislim, nadamo se da ćemo da učestvujemo. Trudimo se da što više i bolje treniramo da bi što bolje rezultate pokazali. Mnogo hvala što ste danas bili moji gosti. Držim palčeve. Jako se radujem septembra, jel' tako? Da. Da vas gledam i uživo kako se borite, pa da se viđemo ovdje češće ovako i da mi donosite medalje. Može? Apsolutno. Može, jel' da? Aha. Dobro. Nikola, hvala puno zaista. Hvala. Hvala na pozivu. Dakle, čuli ste srebro i zlato, Kendo klub Mušin osvojio u Šapcu. Ne umem da izgovori kako se zove. Turnir u svakom slučaju, slušao muziku, nastavku pa se vraćam.